Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Ovom prilikom ću vam pokazati kako na signalu kopirati i vratiti poruke kada deinstalirate aplikaciju. Pa da počnemo. Uđete u signal, a zatim u ćaskanje. A onda u rezerve ćaskanje, tu kliknete. Pisat će vam rezervne kopije su šifrovane pristupnom frazom i čuvaju se na vašem uređaju. Zatim kliknete ovo uključi. Da biste uključili rezervne kopije, izaberite folder. Znači rezervne kopije će se čuvati na toj lokaciji. Sada izabere folder, znači kliknete na ovo, izaberite folder. Imate tu ovih što vam je datoteka u folderu, znači da izaberete koji ćete, kliknete na ovo koristi ovaj folder. Dozvolite da signal pristupa datotekama u folder. Znači on će vam sam odabrati, znači dozvoli. Šifra će vam se tu prikazati, taj broj treba da zapišete. Znači morate imati ovu pristupnu frazu da biste mogli da vratite rezervnu kopiju. Kliknete onda na ovo, zapisao sam ovu pristupnu frazu, bez nje neće moći da vratim rezervnu kopiju. Tu kliknete štrikirate i uključite rezervne kopije. Sada je uključen. Samo malo da sačekamo. Kreiranje rezervne kopije u toku. Znači, uspješno smo kopirali rezervnu kopiju. Kada ste to uradili, izađete iz ovoga. Kliknete na aplikaciju signal, pisat ćemo o aplikaciji. Tu kliknete. I onda dole će vam pisati deinstaliraj. Znači deinstalirat ćemo aplikaciju. Tu kliknete. Potvrdite. I uspješno je deinstalirana aplikacija signal. Sada uđete u Play prodavnicu. Kucate signal. Aplikacija. Kliknete na instaliraj. Sačekat ćemo malo dok se aplikacija instalira. Tu poslije registrirate vaš broj telefona. Evo možete da vidite, znači uspješno sam vratio, znači poruke koje sam slao, znači na moj broj, drugi koji imam. Tako da, to je bilo sve u ovom klipu. Pretplatite se na ovom kanalu radi još videa koji će biti objavljen. Pozdrav, do gledanja.